Zdravo. Ti na Niške Banje? Da. Da ja sve prestati bi. Svetoniška Banja. Srce Niška Banja. A, to je gospodine. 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 Ali ne budim kaj s tobom u zubu. I gledam, a juče sam ja gledala na tato zajam. Proizvodni Mihajlović Mirjam je iz Pirota. Evo, završili smo posao. Kad ode liješ sojan. Da, da, da. Thank you.
pozitivo nije. Još vodu treba se. Evo ovdje kao to je ručno bušeno, to je sve. Najteže se prave, u Grčari su najsitniji sudovi, ručno teško prave. Se porazdani, polivacije stada, treba povedete, zberte se čobanke, a i vi čobani, zakletvu čobansku, ajte da dadete. Sveti Đorđe, slavo naša, primi molitvu, žrtvu našu i usliši molitve naše. Pomozi nama i svim čobanima sveta, molimo ti se, učini, da livade travo mirišu, da se stada množe, a ovce blizne, da su im imena puna mleka, da budemo dugog veka, zdravi i mi i stada naša, da uvek bude dobra paša, pomozi nam Bože i slavo naša, blagoslovi nam meso, sir i mleko, pomozi nam i ovog leta, nama i svim čobanima sveta.